predstavnicu Dragana Đirića. Samo da završim ovaj snimateljski deo. Da. A pre svega, dobar dan svima. Danas ovde u Vladičinom Hanu, prošle nedelje, su Marinika i Dejan bili u Loznici. Dejan je dosta radio, malo mu je zdravlje popustilo, danas je izašao iz bolnice. Znači, očekujte ga i ovde da obiđe sela u Hanu, Vranju, Leskovcu, Vlasotincu, u ovom delu. Borko i ja smo pre dva dana bili u Vašingtonu, danas smo u Vladičinom Hanu, sutra u Vranju. Ova nedelja su gradovi na V. Znači, Vašington, Vladični Han i Vranj. Za one koji pričaju da opozicija ne radi, mi ćemo ono što radimo da nastavimo. To je da pokušamo da dođemo do svakog čoveka u svakom gradu, u svakom selu Srbije, da razgovaramo, da tako probamo medijsku blokadu. Veoma sam srećen što danas su nama ovde i predstavnici Narodne stranke i Demokratske stranke. Ja im se zahvaljujem što smo svi zajedno ovde i to je nešto što treba bude poruka za sve ostalo u celoj Srbiji. Samo zajedno možemo da se oslobodimo ove pošasti koja vlada Srbija. Situacija u Hanu je loša. Čuli smo i malo pre šta su neki osnovni problemi. Jako malo fabrika radi. Radi ta jedna fabrika turska za autodelove. Čitam da mnogo ljudi napusti zbog teškog posla i teškog rada. Opet ljudi rade, to je jedini način da dođu do nekih prihoda. Ne bih pričao o poljoprivredi, ne bih pričao o stvarima, to je stvar Dejana Bulatovića, ali to jeste nešto što jeste budućnost Srbije. Sad ima i autoput koji je napravljen, koji prolazi ovuda, to je šansa da sutra zaista dođe investitor i država pomogne, ali da ne može da bude zaista nigde plata manja od prosečne plate u Srbiji ako dobija pomoć države. To je nešto što će biti naš osnov. Pošto smo čuli osnovne stvari o Hanu, ja ne bih dalje o tome govorio, vi znate šta su osnove plana za dobar život sutra u Srbiji, zašto se mi zalažemo. Zalažemo se za to da ne može neko da završi učiteljski fakultet pa 8 godina nema posao, kako čuje malo pre, da završi neki drugi fakultet, da njega nema posla, da nema posla, oni koji zaista žele da rade i da od tog rada mogu nešto i da zarade. Danas, od velikih tema, ja nisam čovjek koji voli velike teme, moji saradnici to znaju, ali neke stvari mora danas da se pomenu. Danas je naš Dušan Nikezić govorio o tome, ponoviću. Kreće inflacija. Ogromna inflacija. Posebna inflacija u prehrambenom sektoru. Evo, reče čovek, tu je negde zejtin 200 dinara, u Beogradu je već prešao 200 dinara. Raste cena svega. Plate ne mogu to da isprate. Ljudi će živjeti sve gore, sve gore i gore. Raste cena benzina, danas je Dušan o tome pričao da su Mađarska i Hrvatska ograničili cenu benzina, rekli ovo je maksimalna cena, preko toga ne može. Pitamo šta čeka naša država da urodi tako nešto, iz cene benzina kreće dalje rast cena svega ostalo. To je nešto što je u ovom trenutku, ja mislim, najveći problem. Jer ako se nastavi sa tim tempom porasta cena, s tom inflacijom koja postoji već 8 godina, ali sada drastično raste, ove godine se očekuje u Srbiji 6-7%, to znači će kvalitet života i ovakav kakav je biti još slabiji. I to je posao države, to je posao Narodne banke, to zaustavi da spreči, da građani imaju bar neku sigurnost. Ako se ovako nastavi, sledeća faza će biti promjena kursa dinara, ali neće moći da opstane na ovom nivou, to znači smanjivanje plata, i to znači još gore i teže vreme. Šansa da se to spreči jesu izbori. Mi donosimo odluku zajedno na nivou cele opozicije o tome. Ne donosimo je, neki kažu dugo traje. Nije to odluka samo izaći na izbore tog dana. To je odluka ako izađemo kako sprečiti krađu na taj dan i kako sprečiti da sutra ova vlast tu volju građana pokuša da prenebregne i da nastavi da vlada, iako će građani jasno reći da ne žele više ovakvu vlast. O tim stvarima mi razgovaramo, očekujemo u narednih desetak dana te razgovore završimo i da saopštimo odluku tog dela opozicije za koju smo apsolutno svi sigurni da niko od tih stranaka neće nikakvu saradnju sa SNS-om, sa Vučićem i sadašnjim režimom. To je nešto što nas spaja uz ideju dobrog života u Srbiji. I još jednu temu, samo kada za kraj, pošto se sad nameće nova tema, to je referendum ustavnim promenama, danas je to i vi stači saopštio. Što se tiče stranke Slobode i pravde, mi legitimitet ove skupštine ne priznajemo. Posebno za tako važne odluke, da bi se menjao ustav, iz ove oblasti potrebna je dvotrećinska većina. Nije to džabe stavljeno, pošto je ovaj parlament jednopartijski,
Istu takvu odluku su mogli donesu i na Skupštini Srpske napredne stranke kad budu stekli i smogli hrabrosti da napokon zakažu pa da je održe i da vidimo šta će tamo da odluče. Pošto to nije urađeno, pošto Skupština nema legitimitet za nas i sam taj referendum i sve ostalo ne postoji i mi u tome naravno nećemo učestvovati, pozvaćemo naše birače i naše građane koji podržavaju našu opciju da u takvoj stvari ne učestvuju, zato što do nje se dolazi na način koji nije prihvatljiv, uz puno primjedbi svih organizacija, nevladinog sektora, puno primjedbi pravosuđa i struke, da se to na taj način ne može sprovesti. Promjena zakona o referendumu je urađena da bi se to sprovelo, opet ponovit ću, time ću završiti. Referendum o ustavnim promjenama, bez cenzusa izlaska, bi i mogao da se prihvati ako je Skupština u punom sastavu i dvotrećinskom odlukom, znači predstavnicima dve trećine građana, donela neku odluku. Ovakav referendum, bez cenzusa, uz ovakvu Skupštinu, apsolutno je besmislen i mi u tome naravno nećemo učestvati. Danas smo u Hanu, sutra će Borko i Marinika biti u Vranju, nastavit ćemo to da radimo. Teško jeste, ali za sve vas imam jednu dobru vest. Trajaće još samo 5 meseci. Još samo 5 meseci, a onda pravimo pravu Srbiju. Hvala vam puno. Bože. Dobar dan. Ja sam Miodrag Jović, izabran ispred opštinskog odbora Stranke slobode i pravde u Vladičinom Hanu. Evo, ovom prilikom bih pozdravio naše goste. Tu je sada među nama je predsjednik stranke, gospodin predsjednik stranke Slobode i pravde, gospodin Dragan Đilas, potpredsjednik stranke. Evo je ovdje Marinika. Marinika Tepić. Mala je, malo pa ne vidim. I potpredsjednik stranke Borko Stefanović. Ovom prilikom bih pozdravio sve građane Vladičinog Hana, svi koji su došli i koji nisu došli. Stranka Slobode i pravde u Vladičinom Hanu zalagaće se, borit će se za svakog građana u Vladičinom Hanu i za svaku porodicu u Vladičinom Hanu. U Vladičinom Hanu ima dosta problema. Ja ću da navedem nekih od njih. U Vladičinom Hanu ima dosta omladine, mladih ljudi koji su jako inteligentni, pametni, koji su sposobni, ali koji su završili neke škole, završili fakultete, ali ne mogu da dođu da izdrže. Isto bih naveo što se tiče sela. Nećemo da dozvolimo da nijedno selo ne bude prioritet. Sva sela su prioritet i za sva sela je potrebno postaviti infrastrukturu. Kao i sve šta je potrebno selu, da se dogovori sa građanima sela i isto bih naveo da problem, veliki problem je vodosnabdevanje u Vladičinom Hanu. Pogotovo kada je u pitanju remont. Više zone uopšte mjesec dana nemaju vodu. Nemaju ni pitku, a nemaju ni tehničku vodu. Snalaze se putem cisterni. A koji su u donji deo, oni imaju vodu, ali je voda veoma, veoma slaba. Tako da protok vode je veoma, veoma slab. Isto bih naveo firme koje su u stečaju. Treba da se poveže radni staž. Treba ili da se uplati radni staž. Evo, ja bih rekao isto što se tiče ekologije. Ekologija, zalažemo se za što čisti vazduh. Isto bih rekao, ljudi koji su socijalni slučajevi. I veoma teško, kao i penzioneri, jedva izlaze kraj sa krajem.